I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ćemo raditi, mislim igrat ćemo malo Minecraft. Tu je moj brat malo započeo kuću neku radit. Sad se sve nešto lepo ne vidi, ne znam ni ja zašto. Dugačka je ova kuća. Tako da dovršit ćemo ovu kuću, a ja vam se javljam kad dovršim kuću. Vidimo se. I ljudi, evo mene opet, uradio sam neke dva reda. Ovo je predugačko. Tako da probat ću malo da radim više. Sad ću raditi tri reda. Onda ću napraviti neku malu pauzu da popijem čašu vode, onda ću krenuti opet da uradim i ja ću vam se javiti kad to se uradi. Ljudi, mene evo opet, tu sam završio cijeli ovaj krug. U sljedećoj epizodi ima da radimo drugi sprat. Samo da uzmem vrata i da postavim ovdje na kuću. Evo ovdje vrata. Postavim. Otvorio sam vrata. Sad planiram da napravim tu na polju nešku terasicu malu, pa imam ideju i kako da je napravim, a mi se vidimo kad je ja napravim. I ljudi, evo mene opet, nastavljam, napravio sam nešto tu, planiram kao da ima ograđen zid, a unutra stol i ovo da bude sve pokrijeno da ne bi se nešto vidjelo, pošto može da vam dođe neki lik i da vam sruši sve to i da vam vrati i da vam ga sruši. Po meni je bolje da ja zatvorim, ja ću ovo zatvoriti ovdje i evo ga, ja sam ga skoro zatvorio. Ja sam evo zatvorio sam ga. Sad uzeti 100 i napraviti to šta sam tekao. Napravio sam 100. Sad ću napraviti, neka budu od ove boje, ljudi, ove stolice. Evo, napravio sam. Ako sam nešto pogrešio, vi me ispravite u komentarima. To. A nisam teo ovako ova vrata da se otvore. Ama to je ovo. Jeste. Znači, ljudi, evo to. Ovdje nam je ulaz. Ne znam šta još okolo da napravim ili unutra malo da sredim. Unutra ću malo da sredim. Samo što ovdje trebaju mi stepenice. Stepenice u stvari. Idemo u kući. Evo mene u kući. Sad sam u kući.
sad ću da pravim nešto. Tu nešto tako. Ja vam se vidim kad to sve napravim. I ljudi, evo mene opet. Napravio sam ovdje 100 tamo neke fotelje. Sad ću napraviti još nešto. Tu malo da se zajebavam, da napravim nešto. Svetla da napravim. I vidimo se kad postavim televizor i sve to. Vidimo se! I ljudi, evo sve sam napravio, stavio sam ovdje 3 lampe. Sutra ćemo napraviti novu epizodu, tako da vidimo se sutra. Samo ovdje da začepim, da ga popunim. Popunit ću ga sa drva, nema veze. I ljudi, to je to od videa, vidimo se u sljedećem klipu. I ljudi, to je to, malo pre sam se sprdao, da je bilo to to od ovaj klip, tak da sad je stvarno to je to od ovaj klip, vidimo se u sljedećem. Pozdrav!